Beograd je apsolutno adresa koja nama garantuje ovdje opstanak i ostanak, i ta podrška u svakom smislu, i u financijskom i u političkom, i jednostavno u podršci na svim nivoima, dakle kad je pitanje i zdravstvo i obrazovanje i sva ona značajna pitanja ekonomskog razvoja, da jednostavno ta podrška nije ni za milimetar opala, već je sve veća i sve jača, i da je ova vlada Republike Srbije zaista daleko više prisutna na terenu, da je mnogo veće prisustvo i ulaganje nego što je to bilo ranije. Jednostavno poruka da i naši univerziteti i naši zdravstveni centri i naši privredni subjekti poput Trepče, svi radnici i rudari, da nikad neće biti ostavljeni.